Dan prosvetnih radnika u Srbiji ustanovljen je 1994. godine i obeležava se 8. novembra sa ciljem pružanja podrške ovoj profesiji. Položaj prosvetara u našoj zemlji nije zavidan. Njihove kolege u evropskim zemljama imaju daleko bolje uslove za rad uz jednostavniji sistem obrazovanja, a koje prati adekvatan lični dohodak. U našem školstvu teži se toku savremene nastave, dok su uslovi i mogućnosti nešto sasvim drugo. Ovim povodom razgovarali smo sa Jelenom Živković, pedagogom osnovne škole Branko Radičević u Šidu, i pitali kakav je položaj prosvetnih radnika u našem društvu. Pa evo, kad već imam prilike, čestitala bi svim svojim kolegama prosvetnim radnicima današnji dan i možda malo podsjećanje da se u svetu Dan prosvetnih radnika obeležava 5. oktobra, a evo kod nas u Srbiji baš na Mitrovdan. I šta da vam kažem, mislim da je prosvetnim radnicima teže nego ikad i mislim da smo potpuno obespravljeni što se tiče svega. Možda da akcenata možda nije povod, ali da kažem da smo stvarno u tom nekom segmentu vrlo podcenjeni kao struka, da se iz načina na koji nas tretiraju može izvesti zaključak da prosveta nije bitna državi, znači onom ko nas finansira. Tako da je, kako bih rekla, veliko je nezadovoljstvo među prosvetnim radnicima. Mislim da smo skrajnuti, da smo negde na društvenim marginama, da smo podcenjeni. Za razliku od stara vremena, gde su prosvetni radnici, kad neko kaže učitelji pop, su bili glavni u selu, u tom nekom smislu koliko su bili važni i koliko je bilo važna ta duhovnost i obrazovanje. Mislim da i sad treba da bude obrazovanje jednoj države koja misli na svoj podmladak, da obrazovanje bude na prvom mestu, ali evo, zapravo neke činjenice govore da to izgleda ne misle svi tako. U današnje vreme velika pažnja fokusirana je na prava dece, posebno u školama, a sa druge strane ostaje otvoreno pitanje koliko se značaja pridaje pravima nastavnika i učitelja, obzirom da nisu retki slučajevi u kojima doživljavaju neprijatnosti od učenika. Pitali smo koliko su prosvetni radnici danas poštovani. Priča se puno o pravima dece, odgovornosti se podrazumevaju, iako kad se u prvi plan stavlja priča o pravima dece, zapravo ne bi trebalo o pravima govoriti bez odgovornosti, a mislim da recimo prava nastavnika, ne mogu baš da kažem da smo potpuno obespravljeni, ali je mnogo tih zakonskih i podzakonskih akata koje ne vezuju ruke, pogotovo kad pričamo recimo o osnovnoj školi, kad pričamo o tome da je osnovno obrazovanje obavezno, jako su nam recimo mehanizmi klimavi u smislu održavanja neke discipline, ne mogu da kažem vršenja prisile, ali recimo mi moramo da obezbedimo da se deca redovno školuju, da obezbedimo redovnost pohađanja, i toliko je te papirologije da više ličimo recimo na neku advokatsku firmu sa nekim ročištima, nekim disciplinskim komisijama. Izgubilo se ono iskonsko, nekad ljudsko, da se porazgovara, da roditelji dođu, da se sa porodicom kao bazičnom ćelijom društva, da se tu dogovarate recimo sa roditeljima oko vaspitanja dece. Kada je reč o uslovima rada u školi koju smo posetili, naša sagovornica kazala je sledeće. Ja mogu da kažem da radimo u fino opremljenoj školi, u školi koja je dobila Svetosavsku nagradu na nivou države. Mogu samo da se ponosim. Znači, stvarno kod nas sve funkcioniše bez obzira na uslove. Ono što nas odlikuje jeste zapravo ta ljubav prema poučavanju i taj filantropizam. Mislim da generalno to odlikuje ljude koji se opredeljuju za prosvetnu struku. Tako da se taj entuzijazam i ta energija oseti kad vi uđete u učionicu, kad radite sa decom. Vi ćete verovatno posle snimiti neke kadrove, znači u škole je stvarno lepo opremljena. Brinemo mi o našoj školi i kažem, zaista imamo uslove, ima sve ono što nam treba za rad. Posvećenost prosvetnih radnika zaslužuje veliko poštovanje, jer kroz rad sa učenicima oblikuju budućnost jednog društva.